težak poraz, šta reći posle ovakve utakmice, koje su i sudije imale značajnu ulogu? Da, mislim da smo dobro igrali prvo poluvreme, igrali smo dobro obranu i onako bilo su neke greške, ja mislim, kod sudija, ali šta, mora se preko toga. Ali osuđena je bila ova treća držatina, što smo izgubili, ja mislim, 2-3 lopte na prvom pasu, da su imali lake poene i to ih je nekako otvorilo od nas, 8-9 poena i onda to je to, teško je kad si iza i probali smo se vratiti, ali prekasno. Luku su tukli sve vreme, ali čini mi se da su ga sve vreme i provocirali, pre svega Brooks. Koliko je to na vas sve uticalo sa ekipom? Mislim, mi smo probali da se smirimo što manje, mislim, Luka je, znate kakav igrač je, dobro su se pripremili, udarili su ga, to im je, kako da kažem, jedina da ga isprovociraju, tako da, nažalost, sudije nisu napravili svoj posao, dobio dve tehnici i onda smo morali igrati bez njega još u četvrtini. Postoji neka poruka koja može se pošalje. Ovo nije prvi put da se ovakve stvari dešavaju. Videli smo prošle godine u Eurobasketu manje više slične situacije. Posle svake ozbiljne utakmice, ozbiljne ekipe su komentarisale istu stvar na isti način. Mislim, ne radim ja za figu, tako da ne znam gde nađu takve sudije, ali mislim, moraju malo da gledaju više videa i da vide šta rade. Tako da, i to što se je desilo, mi moramo da ostavimo sudije, mislim. Mi moramo igrati košarku, a ne da se bavimo sa sucima, tako da ja mislim da smo prvo poluvreme to što smo pravili je bilo za nas dobro, ali to što sam rekao, treći, četvrti, previše smo im pustili ove lake košare i na kraju je to bio ključ za pobjedu. Hvala ti. Hvala.